uglavnom su žene te koje maštaju o venčanjima. Na sreću, muškarci su sve češće podrška, a u današnje doba na jednom mestu možete ispuniti sve svoje snove kada je reč o ovom lepom danu. Mi se u kontinuitetu čitave godine bavimo trendovima, istražujemo šta je to interesantno i šta je to najavljeno iz sveta i šta je to što može da zaživi u Srbiji, što bi bilo interesantno i drugačije. I zapravo mi početkom decembra upravo na sajmu sakupimo sve te neke ideje, inovativne predloge i predstavimo ih posetiocima. Ali u tom raspoloženju maštaju se divne stvari i venčanje zaista bude fantastično. A mi smo tu da prikupimo sve to što može da posluži ili bar bude inspiracija posetiocima, mladencima, da njihovo venčanje bude personalizovano po njihovoj meri i drugačije. Puno noviteta, različitosti, unikata na jednom mestu. Ove godine rekordan broj, recimo, dizajnera izlazi sa novim kolekcijama, kolekcije koje nisu viđene ni na Fashion Weeku, ni na ostalim smotrama visoke mode, biće predstavljeni premijerno na otvaranju sajma 8. uveče i u dva dana sajma 9. i 10. u Crown Plaza na sajmu venčanja. Brak kao institucija lagano odlazi u drugi plan, ali ne kada je reč o radosti, već kada govorimo o moranju i ostanku po svaku cenu. Ja glasam za brak. Mi samim ulaskom u brak imamo i opciju da izađemo, što je već negde dobra najava da to nije nešto što mora da traje i kada nam više ne prije i kada se ne osjećamo udobno i dobro. Tako da ja sam za to, zašto da ne? Venčajmo se, venčajte se, uđimo sa lepom ceremonijom, s tim venčanjima, onda već kao i u svemu, potrebno je raditi na tome, usklađivanje nas sa voljenom osobom, tako da to može potrajeće koliko mi budemo želeli da traje. Ulazak u brak, apsolutno, ukoliko nije po našoj meri, ukoliko se ne osjećamo komotno i dobro, ima svoj izlaz. Tako da razvod može da bude dobar izlaz za jedan dobar novi početak ili samostalnog života ili potrebe za novom srodnom dušom. Ne razmišljajte o lošem izlazu i lošem ishodu, već o lepom venčanju i dobrom braku, poštovanju, ljubavi i koraku u zajedničkom smeru.